Hvala Ana, hvala Ana i hvala cijeloj redakciji, informativne redakcije. Mi nastavljamo dalje. Moja gošća na prelistavanju je novinarka Brankica Treskavica, inače novinar Color Press grupe, preciznije časopisa Story. Ali moram da se pohvalim, dame i gospodo, da je Brankica uradila prvi intervju kad sam ja počeo, neću da kažem prekoliko godina, da ne otkrivamo tako tvoje i moje godine. Prvi intervju koji sam ja dao za novine je ovoj mladoj dami. I, ta smo bili mladi. I to je bilo onako, baš onako kako treba i kako sam ja očekivao prvi intervju u nekim novinama. Hvala ti u to ime. Hvala tebi što si pričao tada. Brankice, danas malo prilistavamo novine. Vidiš šta ih je. Da, brdo, tako da odmah da krenemo na posao. Evo, jutros ja u Politici okrenem, evo, koja je to strana, samo sekund, sedma strana, i kaže glume depresiju da bi otišli na bolovanje. Kako izgleda to kad treba čovjek da glumi? Pa evo, ja razmišljam o tome da počne malo da foliram, jel? Joj, ne može. Ja mislim da se vidi. Mislim da bi svaki psiholog ili psihijatar to odmah rekao, ma daj glumiš čoveče. Ali očigledno da to pali. Mislim da to može da prođe i kod lekara, a i kod poslodavca. Ma ne verujem da prolazi kod poslodavaca, veruj. Da. Koliko ja znam poslodavce, mislim da bi to jedino ko bi hteo već da te pusti malo, da predahneš, da se odmoriš. Ne, to ti se nije dešavalo. I nemaš ošte predstavu kako bi to izgledao, u stvari, taj čovjek koji stvarno ima depresiju i boluje od depresije, bolje rečeno. Znaš, imam predstavu zato što sam svojevremeno, dok sam radila u magazinu Lepota i zdravlje, dosta pričala sa psiholozima, psihijatrima, i depresija je ozbiljna boljka, nije za frekancije. Ali naučiš da naši ljudi pogrešno koriste termin depresija, pa kad su neraspoloženi i kad im naliđe loš period, oni kažu ja baš sam depresivan. Ma nisi depresivan, čovječe, samo si neraspoložen. Jel' tako? Dobro. Znači, ja nisam jutros bio depresivan, nego sam bio neraspoložen. A bio sam neraspoložen samo zbog jedne stvari, a to je kad sam pročitao da se više ne prezivam Pantelić ili Pantelić, nego se, kako se prezivam? Ovde piše Dejan Kilibard. Pa eto, Dejan Kilibard da se prezivam, evo, danas, što i nije tako loše. Šta je, odnosno, pod naslov tu šta piše? Kaže, urednici i voditeljki 150 minuta, Jovan i Vuković, pridružili se Marija Radmanović i Dejan Kilibard. Eto, i kako da čovjek ne bude depresivan u tom trenutku? Ma nećeš biti depresivan, shvatiš da je to omaška. Nekad su ljudi stalno govorili, jao, to je štamparska greška, i prebacivali lopticu u dvorište jadnih štampara, nisu oni ništa krivi, krivi onaj koji je ovo kuckao. Aha, ali da. Nije ni krivi. Umoran je. Sigurno. Mada, pa ja se ne ljutim, možete. Mada da mi je stavio Radmanović, pravda ti kažem, ja bi bio srećen. Misliš zato da ostaneš muško? Pa, između ostalog, možda i to da ne nosim devojačko Kilibarda, a s druge strane, eto, čovjek me primi u porodicu, tako da mislim da će vladati. Čekaj, ti misliš ako te primi u porodicu da onda ide ono sve što je apanaža, ajde sad, ostalo. Ajde sad, sve ti, nemoj sad ti još napred. Ajmo već kod Marije, ti imaš novi story. I evo, ja ću da pokažem kako izgleda naša draga prirodna Marija. Lepota prve televizije. Tako je, koja će se, ovako će biti lepše. Evo, pogledajte, koja se od utorka pridružuje našoj ekipi letnjih 150 minuta, tako da ćemo imati to zadovoljstvo da se družimo i da još bolje i bolje radimo. Marija, pocvetaćete. Marija je dala intervju za vaše novine. Nazve smo se lepo ispričale kao i uvek. Dobro. I ja mislim da svašta je ovde ispričala. Jel' tako? Da. Tako. Možda još jedna lepa srpkinja krasi ovoga puta Hello, jel' tako? Svež današnji. Nije više Ivanović nego Schweinsteiger. Ana Ivanović, dodato Schweinsteiger. Izgleda fenomenalno i reklo bi se da posle blistave teniske karijere uživa u braku. A što ne bi uživala, pa sama ga je birala. Da, pa jeste, da. Mada bili su tu neki mladići koji su prošli kroz njenu karijeru, neki su bili čak i kolege, neki su bili golferi, ali očigledno da srce je ostavila... Odabralo je ovog. Simpatičnom, izuzetno simpatičnom Nemcu. Ljudi su najprej rekli, jao, pa vidi, mogla je ovog, pa mogla je onog, ma ona je sebi odabrala, ljudi moji. Da, a ja mislim da je u ugovoru bilo nešto, podsjeti me, ti to bolje pratiš, da nije smjela da ostane u drugom stanju posle godinu dana, sad ja mislim da može, jel da? Pa ona najbolje zna, jel može? Mislim, zna i kakav je ugovor i kakav je... Tako ste vi mediji pisali. Ih mi mediji. Imaš ti raznih medija. Znaš, ovakvi mediji, onakvi mediji. Ja kad uzmem da listam novine, znaš što ja prvo gledam? Šta? Potpis. Potpis, da, da. A onda vidim da li ja da verujem ili da ne verujem. Ako mi potpis uliva poverenje, čitam dobro. Ali ovde uliva potpis poverenje. Ovo bez daljnjega. Ovo je lepa priča. Ona je uspešna sportista bila. On je još uvek, on se igra futbol u Americi. Gde ti vidiš njih za par godina? Čime bi se oni mogli baviti, s obzirom da su stvarno mladi? Javlja mi se. Ne, ozbiljno.
ja sam ti malo prepomenula, ja da sam na njenom mestu, ja bi napravila sebi TV emisiju kao Mats Wilander. Mm-hmm. Mislim, ja bi tu uopšte da sam ja tenisar nekim čudom bila. Lepo završiš karijeru, mm-hmm. ideš na iste turnire gde si do sad išao, mm-hmm. ulaziš na ista mesta u te slačionice, iza bine, vidiš sve. De. Znači, vodiš isti život, ali nema treninga i ništa ne moraš. Nema trčnja za lopticom, ako je 40 stepeni, ti ne moraš da se znojiš. Mm-hmm. Lepo intervju odradiš, svi te znaju. Znači, lepa je, kamera bi je volela. Pa, mogli bi u paru da rade? Što da ne? I mi bi ih prihvatili ovde na našoj televiziji, to nikakvih problema nema. Jeste mala konkurencija našim dragim koleginicama koji izgledaju možda čak i bolje nego Ana, ja moram sada malo da ih hvalim, ali ovaj, to nije tako loša ideja. Ne bi se ona ljutila. Malo žuta te štampa. Malo žuta? Pa malo, da, ne mnogo. Definitivno čovek koji ovih dana, ili bolje rečeno nedelje ili meseci, svakodnevno zauzima mesto u toj takozvanoj žutoj štampi, a i ovoj koji nije. To je Aca Lukas. Kako ti gledaš ovaj, na njegov život? Ja mislim da Aca Lukas živi brzo. Uh-huh. I iako nije toliko mlad, otprilike kao mi, Aca Lukas ne okleva da priča šta osjeća, šta misli. Sad nekad se malo peče, pa mora jako brzo da promeni mišljenje, ali Bože moj. Možda bi trebalo da promeni možda ovaj način komunikacije sa medijima. Pa da, ali verovatno to ne bi bio on. To je kao ono glumiš depresiju. Onda bi to bila neka imitacija. Može to sve paket aranžman zašto njega ljudi vole. Dobro, ja sam uvijek na njegove strani, da ne misle gledalci da ja nešto tu negativno, ipak je on moj drug, ali moramo da prokomentarišemo jednu vezu, drugu vezu, treću vezu. Dobro, od viška glava ne boli, reklo bi se onako s muške strane. Ma ume i da zaboli glava. Znaš ti koliko je poznati sportista bankrotiralo tog viška? Jedan razvod, pola imovine, drugi razvod, pola i na kraju mic po mic što ostane. Brankice, evo za sam kraj, pre svega da se zahvalim na ovom lepom razgovoru. Kad ćemo raditi taj neki novi intervju ti i ja? Po redje. Ono, mi ćemo to na jubilane neke datume. E, bravo, ali nećemo da kažemo koje. Nećemo, naravno. Da,